Svetošću, počinje Skupština ABR-a. Vi ste, da tako kažem, visoki funkcioner izvršnog odbora, tako član izvršnog odbora i predsednik Euroregiona Nišava našeg Pirotskog. Naravno da nas Piroćance pre svega interesuje šta se to tamo može da čuje i dogodi, što može da bude interesantno za nas, kakav je dnevni red i sa kakvim, da tako kažem, očekivanjima i nekim planovima, željama odlazite tamo. Dakle, ove godine se godišnja konferencija i skupština održava u Liježu u Belgiji. Prošle godine je bila u Berlinu, to se tradicionalno, znači svake godine u prvoj nedelji novembra meseca održava godišnja skupština konferencija Asocijacije evropskih pograničnih regiona. Mi smo prošle godine prvi put učestvovali i na skupštini na konferenciji. Te godine sam izabran u izvršni komitet Asocijacije evropskih pograničnih regiona i ove godine, kao i prošle godine, dakle, imamo pre svega pre skupštine i konferencije sastanak izvršnog komiteta gde će se usvojiti godišnji izveštaj o radu, finansijski izveštaj i izglasat ćemo godišnji budžet, odnosno budžet za 2014. godinu. Takođe, plan aktivnosti za 2014. godinu i jedna od centralnih tema i na izvršnom komitetu i kasnije na konferenciji na skupštini biće novi finansijski period Evropske unije 2014-2020. godina o uslovima i načinu na koji će se moći da aplicira. Nama je to posebno interesantno i važno jer Srbija je praktično na putu ka evropskim integracijama. Susedna Bugarska, sa kojom imamo tu prekograničnu saradnju, je već članica Evropske unije i mi moramo neke iskustva koje imamo da iskoristimo. Činjenica je da će Evropska unija sve više da postavlja nove uslove i pred zemljima kandidata i pred članicama za korišćenje fondova Evropske unije. Cilj naš je da što više novih informacija i saznanja saznamo o novim uslovima finansiranja i ono što će posebno insistirati to su ti regionalni projekti, zato se mi spremamo tokom ove godine za te nove regionalne projekte sa kojima ćemo moći da apliciramo za nove fondove, ne samo iz fondova prekograničnih saradnje, već i iz fondova koji su na raspolaganju iz Evropske unije za druge projekte mimo prekogranične saradnje. Ono što je poznato to je da Evropska unija prepoznaje pre svega regione kao celine sa kojima želi da sarađuje, to je prvo i drugo. Euroregion Nišava je u Srbiji jedan od regiona koji se afirmisao, koji je već dosta toga uradio, tako da tamo odlazite, ja bih rekao, i sa te pozicije. Ovo ste jako lepo rekli, znači ovo je fantastična prilika da se na jednom mjestu nađu predstavnici preko 150 euroregiona, praktično od Baltika do Sredozemnog mora i od Atlantskog okeana do Urala, znači preko 150 euroregiona sa različitim znanjima i iskustvima iz prekogranične euroregionalne saradnje. Evropska unija sve više će prepoznavati tu euroregionalnu saradnju kao mogućnost za finansiranje ne samo projekata koji su manjeg značaja, već pre svega većih infrastrukturnih i regionalnih projekata. S druge strane, Euroregion Nišava zajedno sa Euroregionom Dunav, Kerač, Moriš, Tisa su jedna od dva euroregiona u kojima Srbija učestvuje i participira i koji su aktivni, koji ne postoje samo na papiru. Takođe, proces euroregionalne saradnje postoji na jugu Evrope između Grčke i Bugarske i Grčke i Turske, ali ne u tom intenzitetu kao što je bilo prethodnih godina. I oni su i prepoznali prošle godine u Berlinu i dali nam praktično šansu i mogućnost da afirmišemo euroregionalnu saradnju ne samo u Srbiji, već i u širem okruženju. Iz Pirota putujete vas trojica, vi, Milan Popović i Vidojko Panajotović, da li će još neko iz okruga putovati? Ne, znači naša delegacija u skladu sa finansijskim mogućnostima koje imamo, znači putovat ćemo i predstavljat ćemo Euroregion Nišava na ovogodišnjoj skupštini konferenciji, ja u svojstvu člana izvršnog komiteta, a Euroregion ima dva glasa ovoga puta, dakle to je gospodin Vidojko Panajotović i Milan Popović kao članovi skupštine. Pitaću vas direktno šta praktično očekujete od svega ovoga kada se vratite i kada vas budemo pitali šta očekujete da nam kažete, evo rekli ste da bi ti fondovi ponovo krenuli od 2014. godine. Pored tih novih informacija koje su mi jako važne da bi mogli sami da pripremimo sebe, znači, za taj finansijski period, jako je važno dakle, seminar i mogućnost da se edukujemo i da pošaljemo naše ljude, pre svega ljude koji rade pri opštinama na različitim projektima, da oni dakle, posjetite te seminare i da se pripreme za taj finansijski period. A s druge strane, ova pet projekta koje smo pripremili, potrebni su nam partneri i iskustva iz zemalja, odnosno euroregiona koji su već realizovali slične projekte, tako da bi mogli mnogo lakše da prođemo kroz taj proces praktično apliciranja za te fondove. Kada su događaje? 6. počinje sastanak izvršnog komiteta, potom će u podnevnom delu biti skupština, sledećeg dana 7. je konferencija Euroregiona, a posljednjeg dana predviđeno je putovanje do Maastrichta i nazad.